Evo, dragi gledalci, nalazimo se u centru Beograda, u ulici Cara Dušana, na Dorčulu. S nama je Ivana, Beograđanka, žena koja živi ovde, supruga, majka troje dece. S nama je i Damjan ispred Narodnih patrola. Pričamo o događaju koji se desio nedavno u centru Beograda, kad su migranti napali jednu sredovečnu ženu u centru Beograda, usred dana. Bilo je popodne negde, može poslepodne između 3 i 5 sati. Ivana će nam ispričati šta se sve tačno desilo, jer ona je bila neposredni svedok celog događaja. Zapravo desilo se to da sedela sam u kolima sa suprugom, vozili smo se ka poslu, bili smo baš ovde u ulici i... Vi samo stanujete ovde blizu čisto ljudima, vi ste ovde Beograđanka. Jeste, da, ovde sam iz kraja, sam cijeli život. Tog iz kraja ste. Da, i prolazili smo kolima i ja sam videla ženu kako priča telefonom. Iza nje dva muškarca u tipu onako bele, bež jakne. I jedan je od njih išao iza ovog jednog, a ovaj ispred je bio u nekom neprirodnom položaju kada pokušava nešto ženi da uzme. I ja kako sam to videla, ja sam odmah rekla suprugu da okrene auto, da mislim da su ženu pokrali. I on mi je rekao da li sam sigurna i ja rekao sigurna sam, ajde samo okreni. Kako smo krenuli vidimo ta dva čoveka kako i dalje idu iza žene. I ja otvorim prozor i prodarem se ženi. Mislim da su ti uzeli nešto u momentu kako sam se prodrala. Njih dvojica su krenuli da trče u suprotnom pravcu. Ta žena je krenula za njima. Mi smo se okrenuli isto autom, krenuli smo za njima. Ja sam krenula da se derem kroz prozor. Migranti su uzeli ženi nešto, migranti su nešto uzeli ženi. Ivane, a kako ste znali da je migrant, a nije, na primjer, neko Rom ili Srbin ili Palje Grk ili bilo neko drugo? Pod jednom što bili su tamnoputi, pod ovo što kad smo prišli izbliza, tu nema sumnje zato što jednostavno živim ceo život sa Romima tu na Dorčulu, simbiozi, tušu sa mnom su, znam kako izgledaju. Ovo nije bio čovek, da kažem, naše nacionalnosti, niti migranti jednostavno kraj. Dobro, znači znali ste, a inače sa Romima živite najnormalnije ovdje? Da, mi živimo najnormalnije, nikad u životu nisam imao probleme s njima, stvarno. Evo, čisto ljudima da pokažemo, to je ovaj deo Dorčula, oni koji ne znaju Beograda. Ništa, evo ići ćemo mi polako pa nam vi pokazujete kako je ceo događaj išao. Kretali smo se kolima u suprotnom pravcu, kada smo videli ovom stranom da ide žena i žena je pričala na telefon, znači to je bilo tu malo ispred, žena je pričala na telefon i imala je kao neki ruksak, tašnu. I sledeće što se desilo, taj čovek je napravio taj korak kao ka njoj i jednostavno, pošto to sve neprirodno izgledalo, okrenuli smo se, videli njih dvojicu kako idu za njom, otvorila sam prozor kada sam se prodrala i jednostavno pobegli su istog momenta. Oni da nisu krivi, da nisu ništa uradili, oni bi stali tu, raspravili s nama, samim tim čim su krenuli da beže, oni su bili krivi 100%. Mene je iznenadilo, na primjer, najviše i obradovalo što su uključili dosta ljudi sa ulice. Znači, svi sugrađani koji su bili tu u okolini kada su čuli da se ja derem, da ta žena trči, uključili su se u to i trčali su za njima. Jedan od njih je pobegao baš ovuda. Znači, to je ovuda je bilo? Tako je. I kako? Drugi nam je umakao i u tom momentu mi smo krenuli auto i otišli u Strahinjića Bana i nismo videli šta se desilo sa ovim prvim čovekom. I čovek na ulici samo nam je mahnuo i rekao da je jedan čovek od njih pobegao dole. I mi smo krenuli kolima na Donji Dorčol. Vi i muž sami krenuli? Da, kolima sami. Nismo videli šta je bilo, znači, sa tim ljudima koji su jurili tog jednog ovde, je negde pobegao. I krenuli smo dole, otišli na Donji Dorčol, tražili ga kolima. On je sve vreme išao u suprotnim ulicama koje su nama u suprotnom, jednosmerne, koje su u suprotnom smeru. I onda smo dosta tu ga gubili po onim uličicama. I na kraju tu dole kod vrtića koji se, ja zaboravila kako se zove. Nije ni bitno, ali tu ima neki vrtić. Da, ovde dole oko Dunavske. Mi smo tamo stali kolima i videli jednog od njih kako izlazi iz zgrade. I moj suprug je rekao, eno ga, izašao iz kola, ostavili smo auto na ulici i krenuli smo da trčimo za njim. Sledeće što se desilo je, muž je morao da se vrati pošto ostavio otiključu na auto i sve, ja sam nastavila da trčim za njim. I tamo negde dole kod zgrada on je meni umakao. U tom malo posle toga je prošla i policija, ja sam im pokazala gde mi je pobegao. Malo posle toga pojavio se i moj muž.
seli smo u auto, vratili se u Buda i kada smo prošli kroz Strahinjića bana, ovde gore, tačno na uglu gde je Strahinjića bana i moment kako se zove ta ulica? Zmajovina, Na čošku Kapeta gde je Mišin. Alonso i gde je Maxi onaj dole. Aha, nije to Kapeta Mišina, Ali nego... tačno tu na ćošku, Da, samo je okej. mozak. Nema Tačno veze. tu su, videli smo patrolu u kola i videli smo tu ženu kako stoji pored i mi smo pretpostavili da su ovog jednog uhapsili, izašli smo iz auta i tu nam je prišao čovek, pošto njih dvojica su njega uspeli da savladaju i tu su ga držali dok nije došla policija. Znači, narod se organizovao sam Tako i je. uhvatio je Tako. Policija nego građani. građani, a to... Građani se, da, sami su se organizovali tako što je ta žena trčala i ja sam se drala i oni su, ali meni se stvarno nikad to nije desilo da kao u filmu se svi pokrenu i daju sve od sebe da mi uhvatimo tog nekoga koji je učinio krivično delo po svakom. A vi evo živite ovde u ovom delu grada. Inače, kakav je li ovo nemirni deo grada, jel se dešava i često Ne, tako? znate kako, petak, subota znaju da budu blesavi, u smislu bude dosta pijanaca na ulici, ti pijanci traže 20 dinara, 30 dinara, ako im ne date oni znaju da vas opsuju, ali nikad u životu neće krenuti na vas nasilni, da budu da krenu, bilo šta da vam se desi neprijatnije od toga, evo makar meni stvarno nije. Znači, ovo je miran kraj u principu. To. Da. A kako se osjećate kao majka sa troje dece sad kad ste vidjeli takvu scene i... Ne osjećam se prijatno iz više razloga. Jedan od tih je zato što je to bilo za vreme i dalje dok je ono trajalo zabrana kretanja. Poslednji dan. Tako je. Poslednji dan je bio zabrana kretanja. Ne osjećam se prijatno iz razloga zato što smo došli u situaciju da ja prolazim ulicu, napolju je sunce i sve je divno i ja pogledam i neki čovjek krade nekoj ženi nešto. U 12:30 popodne. U sred bela dana. Kad nas inače bilo manje na ulici. Šta će sada se desi kada smo svi na ulici, kada nije 12:30, kada bude 12:30 noću? Jel ja treba da se drugačije oblačim, da drugačije se krećem, šta treba da radim? I sad, Ne osjećam sigurno. pitam vas kao neko muškarac, malo sam iznenađen prijatelj, vi ste majka, žena, mogli sa suprugom ste bili u kolima, mogli se, eto, videli ste to, mogli ste da se napravite ludim i da prečutite sve. Odakle ta želja i volja da reagujete, šta vas je to postaklo, a i vaš muž je isto išao je sa vama u poteri, znači nije ni u jednom trenutku bio u strahu, je pored mene žena, a još ste vi jurili. Malo mi nerealna scena da žena jedna juri lopova, još migranta, mladog čoveka u punoj snazi. Kako da vam objasnim to? To nije imalo čak ni veze toliko da se ja usmerila te besne migrante. Jednostavno, ti si došao iz neke druge zemlje i ne poštuješ naša pravila i ti se ponašaš ovde kako ti misliš da može, jer to ne može. Jednostavno, to je bio adrenalin neki, to je bilo nešto više i jače od mene. Ja ne mogu da objasnim i nemam pojma, ja sam imala suknju, ja sam njega jurila. Jednostavno, tako je, meni je bio mrak pred očima, jer ta žena, ona ništa od toga ne bi ni videla, ne bi ni očekivala da ja to nisam videla iz pola. Znači, cijela ta scena je bila, nisam mogla da se ne naljutim. I sad na kraju, posle svega, jer biste opet drugi put tako reagovali? Naravno, uvek. Znači, nema straha? Posle ovoga se čak, ne osjećam ja strah, na primer sada, ali možda bih osjećala strah kada bih bila sama i bilo bi 12 uveče. Razumete? Ne osjećam strah kada jurim sa mužem, ali da, možda bi mi bilo malo drugačije da sam sama. I ne bih voljela da se žene osjećaju ni na sekund, eto, tako malo same. Hoćemo tako, hoćemo da šetamo slobodno, da nosimo suknje, ide leto. Naši muškarci su navikli na to. Jer su doneli zakoni da ne sme da se zviždi ženama, mislim, šta sada? Mi smo svi ovde navikli na to. Jel vama smeta kad neko zviše se? Da. Sve? Da.